Danas je jedan jako poseban dan, jer danas isprobavamo ove dve lepote. U pitanju su Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Puder i čuveni Hourglass korektor. Ja sam se mnogo naslušala ovim proizvodima i sva sreća pa mi sestra živi u Kanadi pa može da mi ih donese. Tako da danas radimo isprobavanje. Možemo samo sekund da iskomentarišemo pakovanje. Molim vas, ovo je savršeno. Jedino šta mislim da sam pogrešila, to je nijansa. Ali, bože moj, inače u međuvremenu sam se ošišala, ali to u nekom drugom videu. Idemo na puder. Ja sam ga probala samo na ruci, nisam ga stavljala na kožu. Da, svetao je, ali dobro, postoji potamnjivač. Wow. Bože, pokrivna moć. Bože, pokrivna moć. Znači, toliko sam uzbuđena zbog ovog pudera, sam čak otvorila i novi beauty blender. Znači, sve vam je jasno. Ljudi, ovo pokriva sve greške iz prošlosti. Ja ne znam koliko vi vidite na kameri, ali prvi utisak je bukvalno wow. Znači, savršen je. Toliko je upeglana koža, airbrushovana, ma, prelepo. I pokrivna moć i sve. Znači, bukvalno savršen. Razbit ću sebe što sam promašila nijansu. Znači, 0,2 neutralna je svetla, jako svetla. A sad druga zvezda ovog videa, u pitanju je Hourglass korektor. Bože, ovo pakovanje je savršeno. Savršeno. Četkica? Da, korektor tam nije od pudera. Za njega su rekli da je strašno jak. Ja sam ga probala u videu s Anđelom. I tad sam videla koliko je jak i rekla sam imam ovo potrebno u životu. Mislim da sam se čak i preterala s ovim. Ajde, vidjet ćemo. Ja od korektora stvarno tražim jako puder, imam jako tamne podočnjake. Ali ovo je bolesno dobro, kao ovo je bolesno prekriva. A toliko je lagan. Ja jako volim jake korektore, ali ovaj korektor bukvalno nosim ispod očiju. Fenomenalan je. I kad je make-up gotov, da vam kažem moje zvanične utiske. I puder i korektor na koži izgledaju fenomenalno. Izgleda kao da imam, opet kažem, filtar. Toliko je sve lepo izblurovano. Toliko je puder dobar. Dobra mu je pokrivna moć. Dobro izgleda, dobar mu je finish. Korektor, neću ni da pričam, korektor je otkriće života da je toliko jak. A da se toliko ne osjeća na očima, tako da što se korektor i pudera tiče, ne da vrede, nego vrede svaki dinar. Probajte ove proizvode jer su fantastični.